bilo je ovako, ovo je dobra rasprava za kandidata, ali imamo novi par na sceni. Amir Duraković i Maja Jevtić. Amir iz Sarajeva, Maja iz Rogatice. Kreće prvi Amir koji ima 25 godina, imao 6 glasova u prošlom krugu. Pored mene je Amirova mama, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Viki Miljković. Tako je. Mentorka, tako. Prva pesma, Miroslav Ilić, Tebi, koji je Amir pripremio sa Viki. Da vidimo da li je uspeo da odagna loše ono što se kaže sumnje, samo pozitivno da ide. Tebi koja večno čekaš, usamljena noći duge. Tebi koja znaš, a čutiš da sam pored neke druge. Tebi koja večno čekaš, usamljena noći duge. Još da se oblizne i to je to. A čutiš da sam pored neke druge. Tebi moja verna drugo, moja srećo, moja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam dao, nemam drugo. Čekamo, nemojte da zbunjuje ako nema ono prvih glasova. Oni to malo čekaju. I mi smo čekali proleće, pa evo sada kad snijemo ovaj emisiju, vidite šta je snega oko nas. Kao da smo u decembru, januaru, a ne u aprilu mesecu. Tebi moja verna drugo, moja srećo, moja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam. Odlazimo iz Sarajeva za Rogaticu, Maja Jevtić, 27 godina, imala je takođe 6 glasova u prošlom krugu. Ovde su momak, brat i drugarica, to je Snaja, ali tako? 100 života. Zlatnim nitima mesec tka stasu do tvoga jastuka. Gde na kraju sveta, tamo gde ne idem ja. Pesma Vesne Zmijanac pripremila sa Marijom Šerifović, Maja. Ta tvoja dva oka kafena, od koga ih ne kriješ, zbog koga mi boluješ, od koga ih ne kriješ, zbog koga mi boluješ. I da imam 100 života, ne samo ovo zrno, i tad bi me tvoja lepota zavila u crno. I da imam 100 života, ne samo ovo zrno, i tad bi me tvoja lepota zavila u crno. Nije u crno, nego u crveno, ali dobro, ništa, idemo dalje. Glasova za sada, kao što vidite, nema, ima. Dragan pali, Dragan gasi, pravi light show sa glasovima, ali za sada, kao što rekao, nema. Ponovo Amir Duraković i kad me svi zaborave, Marinko Rokvić. Drugo, nešto brže izdanje, drugačiji tempo. Voli me uvek kao sad.
save, na mome licu tragove. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Ej. Da, prošli put 6 ranim krugovima, prosek glasova mu je bio 5 otprilike. A, dobro. Jel ima neke treme, sumnje? Nema, a? Pa dobro je, dobro je. Nekad mu promijeni pjesmu pa je malo... Aha, pa mora da se snađe u hodu. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Dalje, ponovo Maja Jevtić iz Rogatice, Dragana Mirković, je li tako? Druga pesma. Bila malo pre Vesna Zmijana sa Dragana Mirković. Pitaju me u mom kraju, jel? Da. To bi trebalo da bude. Ne znam da li zbunjuje to što još niko nije dobio ni jedan glas, ali na to ne bi trebali da obraćaju pažnju. Znate sami, bili ste ovdje kod mene u ovoj sobi, da obično pri kraju oni donose poslednje odluke. Šta više voli od Maja? Brže, sporije, vecija, pesme? Pa brže, generalno. Aha, sa tempom. Da. Zatvorit ću oči, jer ne želim više da te vidim. Ipak neću moći, sama sebe ponovo se stidim. Ne pomažu vrata, psi čuvari ključe, vi mi brave. Uvijek naći kudo moga srca, moje glave. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju, zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju, da se suze kao lase uvijek vraćaju. Evo, idemo početi da sevaju glasovi. Mili i Đorđe za broj 1, Mili takođe za broj 2 i Jana za broj 2. Marija ima nešto dogovoreno, neku tehnologiju dobacivanja sa Majom, neke znake, simbole. Da, da. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju, zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju, da se suze kao da vidimo, 4, 5, 5, 5, pa Dragane, 5, 5. Pa jel 5? Nije. Pa 5 je, taman ja... 5, 5. Pa 5, 5, da. Maja Jevtić, pozdravite devojku, Rogatica, Bosna i Hercegovina. Učinilo mi se da Dragan Stojković Bosanac ide ka Tasteru, što jeste bila istina, ali za momka pod rednim brojem 1, koji je ujednačen bio večera sa Majom, Amir Duraković, Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Dakle, odlazite u Baraž sa ogromnim brojem glasova, to vidite i sami. Ti Bosanac zajebavaš nas. Bože, bože, pa rekla sam ti. Ne, on i po babu ni po stričevima. Znači, kogod... Pa šta je sad, šta sam sad radio? Mogu ja. Ma kako je ova devojka otpevala, pogotovo onu prvu pesmu, ona je domaći zadatak. Čekaj bre, tu je trebala da dobije već 6 glasova da završi. Šta ima tu? Ajde, nemoj, molim te. A u najmanju ruku nisu smeli da imaju isti broj glasova. Naravno. I ja to. Evo, Snežo, kreni, izvoli, ajde. Kandidat broj 1,
netačno si sve, obe pesme si pevao netačno, melodija netačna, glasno, bilo i falševa i ovoga i onoga, tačno. Da li te malo trema uzela, lepo, lepo pevaš, znamo, ne bi bio tu da, da nisi talenat i tako dalje, ali ovo večeras je bilo po mom mišljenju za 3-4 glasa plafon, dok je devojka bila za šesticu ko vrata, po mom mišljenju. Svetlana. Pa ja sam dala jednom i drugom kandidatu glas, meni su oni bili dobri, dobar su par, tandem, što se devojke tiče, meni je bolja bila u prvoj pesmi, da se ne lažemo, da, u prvoj da. Pesmi baš bolja nego u drugoj kao da mi nisi imala snage, sad da li je to neki moj subjektivni osjećaj, nemam pojma, ali ja sam vas oboje podržala, meni ste vi dobro. Super. Bekuta? Pa meni se Amir nije dopao, baš iz razloga što nije naučio tačno melodije, to je već Snežana rekla. Pri tome, moja, tebi, nijedna, nije uvek si melodije. Nizak, visok, ne znam ni sama, više zaboravila sam. Sve sam dao, nijednom nisi tačno otpevao. Tebi, moja, vera tu, da, menjao melodiju, ništa mi se to nije dopalo. I pri tome i pevaš i samo gledaš u nebo. Nisi se obratio ni jednom, ni publici, ni nama, žiriju. Znači, moraš da poradiš na tom svom predstavljanju. I, naravno, da učiš ispravne i prave melodije. Eto, to je moje obrazloženje zašto tebi nisam dala glas. A što se Maje Jeftić tiče, takođe mislim da je trebalo da ide ovog momenta u sledeći krug. Dobro. Naravno, znači takvi komentarima je. Prvi kandidat ima odličnu boju glasa, vrlo lijepu izražajnost i vrlo prljavo pjevanje za ovaj krug. Međutim, ti napreduješ, to se čuje, ti želiš naprijed i ja sam ti dao samo glas postreka. Hvala. Što se tiče druge kandidatkinje, ti si meni bila ovog puta najlošija, daleko lošija od prošli put. Ako ćemo po zaslugama, ja sam možda tebi trebao dati glas, ali ja, moja muzička, muzičko poštenje moram da vagam, jeli? Prva pjesma, Đorđe, postoje klinike za nešto takve jebote bolne. Što se tiče prve pjesme, jako umorno je djelovala, čak je izgledalo da ti je oni gore u visinama ti je bilo nešto zadavljeno i tako. To je prva stvar. Druga stvar, sam ulazak u prvu pjesmu je bio jedan falš, onako debeo. Za tebe, za tvoj nivo, za tvoj tretman ovde kakav si ti postavila i Marija koja čuje fantastično ponekad, bez preslušavanja, to se nije smjelo desiti. U drugoj pjesmi si bila približno onome kakvom smo te navikli. Meni se druga pjesma više dopala i ovaj moj uskraćeni glas je samo glas za podstrek da ti budeš ono što si bila i ja duboko vjerujem da ćeš biti. Dobro, evo Marija će dati odmah glas. Izvinjam se. Jel se čujemo? Čujemo se. Neću nikome da repliciram ništa, reći ću samo Majo da si bila dobra. Pevala si za prolaz, izgledala si za prolaz, ponašala si se za prolaz direktni i o sitnim greškama ti znaš da mi pričam uvijek posle toga. Toga je bilo i bit će i na tome se i radi da se uvijek ispravi. Ali ja smatram, i da sam bila tamo, ja bi ti dala glas, ako je to tema. Hvala puno. Dobro, šta kaže Mili? A znaš šta, za prvog kandidata ja mislim da sve ovo što su ti rekli, sve je istina. Znaš, ja sam ti dao glas zbog jednostavno te tvoje energije i te tvoje želje i ja imam osjećaj da ti napreduješ, ali grešaka je bilo milion. Znači, čak i ta boja tvoja se menja od te želje, kad ti pritisneš previše, onda se ona nekako stisne i ode u nos i jednostavno izgubiš tu boju koju ja mislim da inače, makar do sada je bila nekako upečatljivija. Tako da, dao sam ti glas, što kaže Bosanac, za postrek i ne da glas za postrek, ali mislim da je ovo stvarno za postrek, daj samo
svu tu energiju malo za jedno za 20% i uđi u kontrolu i uđi malo više u emociju pesme. Ali inače sve zajedno mi je bilo dobro, zaslužio si moj glas. Što se tiče drugog kandidata, gledaj, ušla si falšu pesmu, ali si poslije toga nastavila fantastično. I tebi taj nekako sve u strofama si bila dobra, ali kad si otišla gore, to je toliko nemoćno zvučalo naspram strofe koju si ti otpevala, da jednostavno, ja mislim da je to moglo biti 6, ali mislim da je i realno za 5, zato što drugu pesmu si opet u strofu, i meni se mnogo svidjela više druga pesma, u strofu si ušla sigurno, ali je tu refren dole, pa si ti bolje to iznela. Znači, nismo imali te visine koje su bile zahtjevne za tebe u prvoj. Mislim da je to nešto na čemu se radi. To je bukvalno ta impostacija glasa da ti kad ideš gore, da ti gruneš, da ga nađeš, kako da dobiješ snagu gore. Ako ova devojka nije za direktan prolaz, onda... A vidjet ću ko će biti za direktan. Baš me interesuje. Samo da stručnjaci završaju. Na dobro si putu, super. Moglo je biti 6, sad je 5, ali mislim da nema problema za te. Hvala puno. Đole. Znaš šta, možda ovo što pričaju Bosanac, Jana, i negde ima smisla ako izgovorim sledeće. Počeo od Huseina, koji je dobio 3 glasa, pa preko moje Slavice i ovde ovo dvoje mladih ljudi, Amir i Maja, pritom mislim da su Maja i Slavica šestice koje su promašene. U četvrtom krugu, mi smo u četvrtom krugu, sad da izađete na bilo koji festival koji se organizuje u zemlji pompezno i ulažu se stravične pare, vi biste objasnili šta je pevanje na bilo kom terenu. Kažem, počev od Huseina, što mislim da je negde pokazatelj da već u četvrtom krugu i u ovoj sezoni pokazujemo da taj mentorski rad ima smisla. I verovatno njihova ta neka strogoća iznenadna, valjda, ne znam, ja hoću da budem dobronameran, ima za zadatak da vas podigne na još viši nivo, da budete još ubedljiviji i još bolji. Dobro, hvala, Viki. Eto, to je to. Amir je jedan divan momak koji zaista radi, trudi se, napreduje i ima toliko veliku želju da ostane u takmičenju, da zaista ga ponekad želja pobedi, kao što je i večeras. On je imao preveliku želju i imao je par nekih sitnih grešica, ja moram da priznam. Ovog puta neću da kritikujem moje kolege, nego ću da im se zahvalim. Moram da im se zahvalim što su podržali Amira. Znam ja gde si ti imao jednu greščicu, reći ću ti posle kad budemo za baraž se pripremali. Amire, sredit ćemo to do baraža i bit ćeš ti super. Marija je rekla, ja samo kažem, i odjebi u barakovima. Meni je Maja bila fantastična. Molim, je li tako? Mogu ja da kažem? Ne možeš više, kažeš. Dosta si, brate, pričao. Ali sa ogromnom podrškom odlazite u baraž. Imajte to u vidu, zato što su ogromne šanse da budete ovde i u 6. odnosno 5. krugu. Hvala za sada, vidimo se kasnije. A prema ovome, kako se večera stvari dešavaju, čini mi se da je lestvica nešto viša u okviru 4. kruga takmičenja, bar kada su prethodna emisija i ove večeras u pitanju. Vidjet ćemo kada će se dogoditi 6. kruga.